E, pošto si sve pogodila u kvizu znanja, ali za malo, vodimo te sada kod Čika Zube, da malo pogleda kako održavaš zubiće. Da li ima tu šta da se radi? U pitanju je stomatološka ordinacija dr. Cvjetinović. Kažem, pa jeste, da, ali šta da kažem, mislim, ja sam tako spontan momak, isto kao i ti, da, lepa ti je bundica, mogu ti reći, ja skupa. Pa nije bitno, je li skupa, zar ne vidiš da skupa pipa? Pa vidim pipa, skupa, 100% skupa, skupa. A da. A, dobro, pa ništa, ajde se raskomotimo da sačekamo doktora. Jel se plašiš ti malo zubara? Pa ne, vidiš da imam fiksni aparat, pa, znaš vidi. Koji proces treba za to, znaš. Jel to dugo to malo? Pa, prije nego što staviš uopšte fiksni aparat, moraš da imaš sve zube popravljene, da sve bude znači pa to je, sigurno trajalo koliko godina? Pa nije trajalo, ne, nije. Bilo je tako kriče u svanju stranu. Pa ne znam, pa ne znam. Ne, to ne traje znam. Možda mjesec, dva, ako treba neki zub da se izvadi. Znaš da se napravi mjesto. Pa tek na početku, znaš, dok se koža navikne na... A lepo ti stoji strano. Hvala, ja ga mrzim. Ali eto, dok se koža navikne na strano tijelo, onda malo dobiješ ranice i tako tu, ali nije strašno. Nije, i stvarno onako baš estetski izgleda. Sada je to sve moderno. Sada postoji sve i one providne i one velike. Znaš šta, nisam stavila to zbog toga što je moderna. Sam stavila, stvarno imala problem sa tricama. Pa verujem ti. I to mi je malo smijetalo, bilo je svima simpačno, ali meni nije. Ali ipak ćemo mi vidjeti šta će ovaj doktor da kaže, ovaj, malo da nam objasni, pošto ja se ne razumem u to. Ti se više razumeš tu sada dobro, zato što si to već, ono da kažem, prošla kroz celu tu priču. Ja ću malo da popričam posle sa doktorom i onda ti malo ispregleda da nemaš neki karijes. Ako imaš neki karijes, odmah ti to popravi i vamo tamo odmah sve to cap, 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 cap. Ne može to tako da je. Kako? Pa ne može, kad imaš aparat ne mogu se A jesti, Daniel, baš se razumiješ. Pa ne razumijem se, ljudi. Pa dobro, zato smo došli kod stomatologa, ali jesam. Doktor Cvjetinović će sve to da nam objasni. Sad čekamo da uđemo. Evo, dobar dan. Dobar dan, doktore, kako ste? Ovo je Serina, naša prijateljica iz Sarajeva, zvezda. Prijateljica, tako je, zvezda u usponu i zvezda ove emisije. Došli našu ordinaciju. Hvala vas našli. Odlično. Doktor, je kod vas sve u redu, kod nas standardno razno. Hvala Bogu, pacijenata ima. To je bitno. Posla ima. Posla ima. Dobro, ja neću puno sada da vam smetam. Evo, ja prepuštam Zerinu vama. Vi pogledajte šta se tu dešava. Okay, sad ćemo da napravimo jedan pregled. Malo se povučem pa ću se ja vratiti svakako. Ostavljam vas ja. Ja, dam se kakšu bez tebe. Ajde, ako ti bude trebala pomoć ili podrška, ja ću doći držati. Može. Nemoj samo da vrišiš, nije ništa strašno, ovo je samo pregled. Jel ona nema potrebu recimo za izbeljivanje? Mislim, dobro, sam u ovom trenutku, naravno, pošto ima znači aparat, mi to sigurno ne bismo radili, a u nekom kasnim periodu što da ne, sigurno bi to bilo više nego adekvatno za nju. Pa dobro. A šta vi predlažete ovako sada, mislim da ovo, kada je ona u pitanju? Je ona, evo predloga, sve je higijena, savršeno. Znači sve je savršeno da ostane ovako. Higijena, besprekorna, nekako živu život.
To je fino. To, mislim, stvarno, ja kad dovedem tako pacijenta... On je očekio sada što vidiš. Pacijent nema nikakav problem, pa mislim, stvarno, moramo nekada doktore da dovedemo nekog pacijenta koji ima... Sa problemima, da onda vi tu imate više posla, ali nebitno, bitan je svakako rutinski pregled. Ja opet moram da kažem, znači, veoma je pohvalno kad vidimo da Derek je odračunao svoje klijente, tako, znači, lepo čuti i sve pohvalno. Ja sam slušao. Daniel, očekivo prve veže. Ne, nisam, pazi, i ja vodim računa o higijeni, isto, znači ja, vidite, ljudi, moji su zubi isto. Malo izbeljivanje, da padne možda malo da odradim jedinice, dvojke, već smo pričali na tu temu i tako dalje, ali sad ja nisam uopšte bitan. A misija je o meni, ne o tebi. Misija je o tebi, tako da ja nisam bitan. Poštovani gledaoci, nalazimo se i dalje u stomatološkoj ordinaciji doktora Cvjetinovića. Pa doktore, recite mi ovako što se tiče prvenstveno da kažemo eto naše zvezde, Zarine, današnje zvezde emisije, vi ste pregledali, da kažem eto nju, onako da kažem rutinski, pa kako vam se čini da kažem ta higijena i generalno nešto da kažemo i da objasnimo našim gledaocima na koliko bi bilo poželjno možda da posećuju stomatologa? Što se tiče današnjih gošća, kao što sam rekao, situacija u svim dupti više nego zadovoljavajuća. Opet, pohvale i pohvale. To su stvari koje apsolutno poštujem. Devika već ima fiksni aparat koji je postavljen, ko ga nosi. To je nešto za što je potrebno vreme. Što se tiče kontrola, generalno, kako kod nje, tako kod drugih kontrola, treba da bude nekih 6 meseci. Po potrebi češće, ali da kažem, ako ispuštamo sve procedure pranja zuba, održavanje higijene na 6 meseci, to je sasvim dovoljno da napravi sebi manju brigu, a i da imaju manju problemu sa stomatolozima. Slažem se u potpunosti. Ja sam redovan na 6 do 7 meseci, eto mene kod doktora Cvjetinovića, da znate. Doktore, šta vam je ovo? Hteo sam da vas pitam malo pre, ali mi je malo bilo onako bez veze. Pa rekog, ajde sada, pošto i dalje stoji na stolu, pa malo da pojasnite o čemu se ovde radi. Šta je ovo? To predstavlja jedan model za kompjuterski vođenu implantologiju, odnosno navigacijnu implantologiju. To je nešto skroz novo u svetu oralne hirurgije implantologije i sadašnjost i definitivno budućnost u implantologiji. To zeleno jeste model donje vilice, tu vidimo da fale 2 zuba i kao što sam pomenuo u prošloj epizodi, implantološke intervencije se kompjuterski planiraju, ali sa ovom metodom mi možemo da napravimo ovakav hirurški stent. Poenta tog hirurškog stenta jeste da mi bukvalno predvidimo hirušku intervenciju, odnosno implantološku, i da taj implant koji smo planirali tačno postavimo na tačno određeno mesto gde smo želeli. Pa bi to otprilike ovako izgledalo. Znači, naravno, ovo su modeli. Da. Postavi se, znači, stent, hiruški stent u ovo, kako se zove, vilicu. Tu postoje vođice, znači, koje nam služe da izvršimo tačno određenu preparaciju pod određenim uglom i nakon toga se postavlja zubni implant u to. I tim se završava hirurška intervencija, uklanja se vođica i intervencija jeste završena. Ono što je velika prednost ove metode jeste što nemamo, odnosno smanjene mogućnost otoka, hirurška intervencija je apsolutno predvidljiva i tako reći ne postoje rezovi, što znači da je postoperativni oporavak najbrži mogući. Znači, to je to. E pa odlično, a recite mi ono što sigurno da kažem, jel postoji ljudi koji se pomalo i plaše stomatologa i tako dalje, mislim što je normalno, da li je to bolno? Sve intervencije koje izvodimo rade se u lokalnoj anesteziji, sadašnje anestezije su dosta jaki, tako da apsolutno pacijenti nemaju razloga da se plaše, pogotovo kada govorimo o ovoj metodi, niti je bolna, a veoma efikasna i u određenim situacijama pacijent čak može odmah dobiti svoje zube. Odnosno novi. Eto, čuli ste, dragi gledaoci, još da napomenemo sama ordinacija gde se nalazi i možemo da napomenemo i vašu web stranicu. Stomatološka ordinacija dr. Cvjetinović se nalazi u centru grada, u ulici Strahinjića Bana broj 20. Naš sajt je dental.rs. Prevashodno se bavimo zubnim implantologijom, protetskim rešenjima na istima, kao i zubnom protetikom i takođe estetskom stomatologijom. Sve informacije na našem sajtu i možete nas kontaktirati. Hvala puno. Pozdrav. Hvala puno, doktore, a mi se svakako vidimo u sledećoj emisiji. Ljudi,
prijatno, hvala, sve najbolje, najbolje. Prijatno doviđenja. Hvala, doktor. Hvala, doktor. Pokušat ćemo.